Divan je dan da vas odvedemo na jedan zdravi ručak. Ovdje smo u ulici Montrose Avenue u Chicagu, koja se nalazi restoran Kale My Name, proglašen inače za najbolji vegetarijanski restoran u Best of Chicago i koji je dobio puno nagrada na nivou države. Iako je vegetarijanski način ishrane za mnoge još uvek nepoznat teren, u ovom restoranu svakako možete probati nešto novo i nešto drugačije. Vlasnikom restorana Kale My Name. Nemanja, dobar ti dan. Dobar dan vama, hvala što ste došli. Hvala i vama. Kažete mi, vegetarijanski način ishrane je u stvari način života. Tako je. I interesovanje je sve veće i kao što vidimo ovdje dolaze gosti svih uzrasta. Tako je. Ljudi često kažu vegetarijanska ili veganska dijeta. Ja kažem, apsolutno se ne slažem sa tim da je dijeta, već vjerujem da je apsolutno način života. Ljudi kažu lifestyle. Je li tako? A prosto znači, mi smo konkretno veganski restoran, što znači da apsolutno vegetarijanci su more than welcome, je li tako? Svi su dobrodošli. Međutim, veganski restoran je način života u kojem se izbjegava apsolutno bilo koji produkt koji ne samo da je od mesa, nego da dolazi od životinje, što znači uključuje i mlijeko, i sir, pa možete se iznenaditi, ali i med. Pored mnogo ukusnih, raznovrsnih jela koje sam primijetila na vašem meniju, ono što mi je prvo zapelo za oko, to je vege burger. I kada kažemo vege burger, ja prvo pomislim na dobro parče mesa. Međutim, to je nešto potpuno drugačije. Tako je. Mi imamo dva različita burgera na meniju. Kad ljudi čuju da je veganski restoran, nekad pomisle, možda je dosadna hrana, šta je to, samo salata ili tako. Međutim, ne, to mi pravimo i burgere i to imamo dva različita. Jedan od burgera je jako nalik mesu i ima apsolutno jako sličan ukus, a pravljen je od proteina od graška. A drugi burger koji mi pravimo, to je burger koji naručujemo od Beyond Meat, kompanije koja je jako popularna, sad postaje sve popularnije, jer je prosto napravljen burger od čistog bilja, ali glavni sastojak je grašak. Međutim, imamo burger koji mi pravimo u kući, ono što bi rekli od scratch, od ničeg sami, i ima dosta pasulja, cvekle za boju i mašom s pečurke. Kad se sve lijepo napravi, bude fantastičan burger. Hoćete da nam kažete šta imamo ovdje ispred nas? Danas imamo brunch. Brunch je kombinacija doručka i ručka, pa smo danas odlučili da, pošto smo u nekom tom vremenskom intervalu kad se ovo dešava, odlučili smo za iteme sa brunch menija. Jedan od najpopularnijih itema su karfiol i vafle. Karfiol je, ljudi se iznenade da nešto ovako, mi to zovemo krilca od karfiola, pošto ljudi odmah misle, pileća krilca, kažem ne, ovo je u pitanju karfiol. Sa druge strane imamo toast, obično ljudi za doručak prave toast, naravno avokado, malo veganske čokolade sa bananama i jagodama, sve hrana bogom dana, je li tako? I onda meni omiljeno nešto što smo uspjeli da predstavimo ovdje na američko tržište je ajvar. Imamo tost na kojem pravimo ajvar. Ja sam to kao mali jako volio da jedem. Kako su ga prihvatili Amerikanci? Oduševljavaju se. Svi mi pitaju šta je, kako se pravi, od čega je. Mogu ja ovo kući da prikažem, možete, ali ide kroz proces. Bar se ja sjećam kroz proces moje mame, ujne i čitave porodice kad smo se okupili da pravimo ajvar. Ja im često ispričam priču o tome, bili bismo u dvorištu, veliki kazan, porodica se okupi, prosto ajvar mi je više od hrane. Jel se može biti sit od ovakvog obroka, pošto ja kad mi neko kaže veganizam pomislim prvo na restrikcije, pogotovo za naše ljude sa Balkana koji su naučili da jedu pljeskavice, ćevape, burek i slično. Jako mnogo proteina dolazi iz biljaka. Evo mi imamo buffalo tofu wrap. Tofu je jedan sa najviše proteina u sebi, napravljeni od soje,
soje, tačnije to je proces vađenja proteina iz soje, tako da je jako da se čovjek zasiti. Čak i brokoli, ljudi znaju da čak i brokoli ima protein, pasulj je pun proteina, tako da mislim da ljudi jako ostanu siti, čak nekad i ponesu ostatke kući. Kako ste se odlučili da otvorite baš ovakav tip restorana i koliki je to rizik bio za vas? Pa ja sam neko ko je od samog dolaska u Ameriku radio u restoranu. Nije mi bio neki cilj životni da otvorim svoj restoran, međutim kako sam sve više bio u poslu, pa sam radio kao server, pa kao bartender, pa menadžer za front of the house, pa kasnije generalni menadžer restorana, onda sam shvatio da mi više to nekako dolazi kao karijera u tom trenutku, pa sam mislio šta bih ja mogao da uradim dalje kad sam već generalni menadžer restorana. Mislio sam da nema dalje napretka u toj karijeri. Tako sam došao na ideju da bih možda volio da otvorim svoj restoran. Tako da mislim da mi je ta vjera mi je pomogla da ne razmišljam o rizicima, nego da se koncentrišem na pozitivne stvari. Evo, 2 godine kasnije sjedimo tu. To vam je pomoglo, u stvari jer ste dostigli onako zavidan uspeh. Moramo svakako pomenuti vaše nagrade. Hoćete da nam vi kažete malo bliže o čemu se radi? Nagrade, evo sad gledam, tu su na toj našoj polici, pa ću svake da se sjetim. Moja omiljena nagrada je za omiljene društvene mreže. Mi kao restoran i kao biznis uopšte i na Instagramu smo i na Facebooku, pa čak i na TikToku. I evo u ovom trenutku dok o ovom pričamo imamo preko 160.000 pratilaca na društvenoj mreži Instagram. I onda smo od North River Commission iz Chicaga dobili nagradu kao biznis sa najboljim društvenim mrežama. Druga nagrada na nivou Chicaga, i onda smo osvojili nagradu za najbolji veganski restoran u Chicagu. To se upravo desilo prije nekih mjesec dana i svi smo bili presrećni. Prosto neverovatno, u Chicagu je preko 130 veganskih restorana. Dobili smo nagradu isto od Chicaga za našu baštu. Sad je malo hladno pa još nije bašta spremna, ali tokom ljeta i jako volio da dođete da vidite baštu. Osim ovog lokala, vi ste otvorili lokal i u Los Angelesu i privukli ste pažnju mnogih poznatih ličnosti. Mislim da je sad stvarno predstojnica veganizma Los Angeles i jako sam želio da pokušam. I nisi pogriješio? Mislim da nisam pogriješio, evo idemo sad 4-5 mjeseci kako smo otvorili, ali idemo ide jako dobro i eto, što je neverovatno, mislim, Los Angeles je mjesto celebrity-a, popularnih ličnosti i tako dalje, tako da i u dobrom smo neighborhoodu. Komšiluk nam je dobar, imamo jako dosta poznatih ličnosti koje žive u komšiluku. Prije neki dan sam upoznao Megan Fox, koja živi 5 minuta od nas, pošto kad sam vidio prvo mi nije bilo jasno, sam se pogubio, zbunio sam se. I to se desilo, ali meni malo više draže od toga Octavia Spencer, dobitnica Oscara, objavi na svom Instagram profilu sliku i napiše preukusan ručak iz Scale My Name, i meni nije dobro. Nemanja, šta biste rekli onima koji su još uvijek skeptični u vezi ovakve vrste ishrane? Pa evo da dođu. Imamo sad 2 restorana, nadam se da će ih biti više. Da dođu da probaju, da se ne plaše generalno, kao sve u životu, ne samo u hrani. Može se probati nešto novo. Ali bih jako volio da ljudi probaju, zato što jako često vidim koliko se ljudi iznenade. I naši ljudi, dolazim u kontakt s našim ljudima sad kad poste, zato što to je uglavnom veganska hrana, je sva posla. I onda mi kažu, jao, kad bismo mogli jesti ovo svaki dan, svi bismo bili vegani. Tako da mislim da zbog toga, zašto ja bih jako volio da ljudi probaju, zato što sam svjedok koliko su reakcije jako iznenađujuće i pozitivne kad ljudi probaju. Hvala vam najlepše, Nemanja. Idemo da degustiramo i da vidimo šta nam je ovdje ponuđeno. Hvala najlepše. Hvala puno.